Mladi Obrenovčani i ovog leta će imati priliku da se usavrše i nadograde svoje znanja na brojnim radionicama koje organizuje Kancelarija za mlade gradske opštine Obrenovac. Zainteresovani predavači trebalo bi da se do 20. maja prijave za održavanje radionica, kurseva i škola koje će mladim sugrađanima obezbediti zanimljivo provođenje vremena tokom letnjeg raspusta. Poziv koji je objavljen pre nekoliko dana namenjen je našim sugrađanima koji žele da svoje znanje i veštine podele sa mladima ovde u Obrenovcu kako bi njihova znanja dodatno unapredili, njihove veštine, bilo da su to neke umetničke veštine, muzičke, slika, igračke ili tako, i tako dalje. Poziv je otvoren do 20. maja i ja pozivam sve zainteresovane naše sugrađane, bilo da su oni mladi ili stari, da se prijave na taj konkurs. Nakon toga na Savetu za mlade mi ćemo doneti odluku o tome koji će predavači držati te besplatne radionice namijenjene mladima. Prošlog leta u našem gradu je realizovano 10 zanimljivih radionica koje su pokrile različita polja interesovanja mladih sugrađana. U Kancelariji za mlade i opštini Obrenovac očekuju da će i ove godine polaznici tokom leta moći da stvaraju i usavrše svoja znanja. I ove godine očekujemo da će otprilike biti isti broj, sve zavisnosti od tema koje će biti predložene na ovom konkursu. Raznovrsne su to radionice bile svake godine i ove zime su isto bile raznovrsne, tako će biti i preko leta. Kao što sam rekao, vajarstvo, slikarstvo, ples, pevanje, sviranje gitare i tako dalje, jezici. Biće pokrivena sva interesovanja naših mladih ovde u Obrenovcu. Tokom juna biće organizovana i pripremna nastava iz srpskog jezika i matematike, koja će pomoći učenicima završnih razreda osnovnih škola da se pripreme za malu maturu. U toku juna meseca krenut ćemo i sa pripremnom nastavom za naše osnovce, za naše male maturante i to se sve radi u sklopu programa Obrenovac grad znanja. Takođe i ta pripremna nastava će biti besplatna za sve zainteresovane osnovce koji žele da unaprede svoje znanje iz srpskog, matematike koji su im neophodni za polaganje maturskog ispita. Pripremna nastava iz srpskog jezika i matematike biće organizovana od 3. do 14. juna, a prijemni za upis u srednje škole mali maturanti će polagati od 17. do 19. juna.